Dobro jutro, Srbijo. Ko se nije probudio, pravi je moment. Evo i zbog čega. Kakav haos se desio u migrantskom centru u Lajkovcu? Šta su migranti terali devojku da ljubi? Zbog čega je završila u bolnici? Znaju Milica Đurđević, Miša Vacić, Stevan Đokić i Dževad Galijašević. Od napada na ministarke zbog lepog oblačenja i prijatnog izgleda, preko skandaloznog napada i cepanja sakoa Marijana Rističevića od strane Boška Obradovića, skandala sa ministarkom Obradović i blinkerima, proterivanje srpskog diplomate kao osobe non grata iz Crne Gore, do afere VK Mosta na Adi i napada na porodicu, tačnije decu, brata i majku Aleksandra Vučića, koje političke afere su obeležile godinu iza nas. Pitamo Dragana Jevučićevića, Gradišu Katića i Duška Vukajlovića. Nakon odluke Ustavnog suda takozvane države Kosovo da vladu Hotija proglasi neustavnom, postavlja se pitanje ko je budući premijer. Da li je ovo pobeda otpisanog Kurtija? Koliko će nova vlada biti moguća bez Srba? Da li je pad vlade na Kosovu odlazak Hašima Tačija u Hag? Poruka Nemačke da je njihova poslednja? Ili ipak sve deo osvete i strasti Madeleine Albright u ime starih dana miljeniku Hašimu Tačiju? Šta će se u 2021. dešavati u kosovskoj sagi među njihovim političarima i da li Hašim Tači odlazi nepovratno na klupu političke utakmice? Znaju advokat Svetozar Vujačić i Zoran Anđelković. Nakon ubistva braće u šumi zbog nalazišta tartufa, desio se još jedan incident kod Kupinova. Zašto je odjeknuo prasak? Ima li povređenih? I samo u Vikend jutru upoznaćete čoveka koji je profesionalni trener pasa koji pronalaze crne tartufe, podzemno blago, čiji je 1 kg, verovali ili ne, vredan 500 evra. On će biti naš gost zajedno sa psom koji je vredniji, ako mene pitate, od cene mnogih kapitala, mnogih ljudi u Srbiji. Već danima se ne smiruju kontraverze oko ikone Svetog Nikole, koji je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poklonio ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu tokom posete Sarajevu. Čija je to ikona? Kako je? Kad i gde je nabavljena? Da li ikona stvarno potiče iz Luganska? Da li je ukradena ili je posredina meštaljka radi političke diskreditacije Milorada Dodika? Da li slučaj ikona spada u red još jedne špijunsko-obaveštajne afere s ciljem političkog pucnja u glavu? Govore Dragoslav Bokan, Darko Obradović, Milica Đurđević i Milan Petković, potpredsednik Narodne skupštine iz Republike Srpske. Vrlo intrigantne društveno-političke teme do kraja, kako ste baš i navikli u Vikend jutru. A prvi gosti su stigli. Sa nama s ovoga jutra narodni poslanik Saša Jovanović. Saša, dobro jutro. Dobro jutro. Dejan Miletić, dobro jutro. Dobro jutro. I Saša Milosavljević. Milovanović. Milovanović, pardon. Saša Milovanović ispred Srpskog telegrafa, direktor Srpskog telegrafa. Dobro jutro. Saša, krećemo upravo od naslovne strane Srpskog telegrafa. Razmišljanje nam se dosta poklapaju, baš smo to komentarisali pre nego što smo krenuli. Na naslovnoj strani Brnabićeva primila američku vakcinu, Vučić čeka kinesku. Hajde da krenemo možda od te vesti. Sada su političari, čini mi se, onako u žiži popularnosti, više od mnogih javnih ličnosti, ko će koju vakcinu da primi? Pa mislim da primanje vakcine od strane političara je u suštini u marketinške svrhe, ali naravno one pozitivne marketinške svrhe, da bi ljudi videli da ta vakcina je potpuno bezbedna, bez obzira na to što je Agencija za lekove odobrila vakcinu ili odobrit će i druge vakcine, sva je prilika. Ljudi su nepoverljivi i prosto kad imate nekakav izbor vakcina, vi onda razmišljate, vezujete se da li ovu, da li onu, da li rusku, da li kinesku, da li Pfizerovu, koja je bolja, da li je bolja i tako dalje. U suštini svaka od tih vakcina koje budu na tržištu i koje se budu primenjivale su dobre vakcine, samo to su bukvalno nekakve finese koje lekari mogu da objašnjavaju, tipa da su ove vakcine i Pfizerova i Sputnik vakcina rađene na neki, da kažem, novi način, odnosno uz vezivanje za RNK, samim tim je i taj način učinkovitiji, što se kaže, znači da ima veće i veće efekte, dok je kineska vakcina, koja je isto jako dobra vakcina, rađena po starom modelu ili, kako bi rekli, po starom receptu, umrtveni virus se ubaci i taj recept, odnosno taj način se koristi u vakcinama za grip 40-50 godina. Tako da, samim tim što recimo su u Emiratima svi primili tu vakcinu od šejka do stanovništva, samim tim što su i Turci naručili kinesku vakcinu, jasno je ta vakcina dobra.
Zvanično su Kinezi imunizovali 1,5 milijuna ljudi, a nezvanično je već 300 miliona ljudi dobilo vakcinu. Ima tih primjera, recimo u Italiji, gde je oko 400.000 Kineza usred sad pandemije, gde svaki dan izlaze nove brojke, nema ni jednog zaraženog Kineza, znači da su već dobili vakcinu. Znači da je odlična vakcina. Sve su vakcine dobre i to će, kao što se vidi, predsjednik Vučić će primiti vakcinu kinesku da bi pokazali da je svaka od tih vakcina dobra i prosto mislim da je jučerašnji dan jako bitan u smislu da jedna mala Srbija, čak i po pisanju zapadnih medija, prestigla Evropsku uniju. Znači jedna mala Srbija i Švajcarska su prve dobili vakcinu i to je veliki dan za nas, a ono što je iluzorno i što je nažalost i smešno i tragikomično je da u tom danu lider opozicije Dragan Đilas piše Evropskoj uniji i kaže dajte nam vakcinu, kod nas se ništa ne zna, nećemo dobiti vakcinu, dajte nam vakcinu kao što će biti u Evropskoj uniji. On u tom danu kad se vakciniše premijer njegove zemlje, piše Evropskoj uniji, sad zamislite ovo Evropskoj uniji kad to čitaju i kažu šta nije u redu s ovim čovekom. Nešto očigledno, ili on ne živi u Srbiji ili negde drugde živi, možda u nekoj drugoj zemlji gde svaki pojedinac ima 620 miliona evra, pa mu tamo treba nekakva druga vakcina. Mislim, to sad ja malo pokušavam da budem ironičan, ali suština je u tome da morate baš onako nekako da imate nešto mnogo protiv svoje zemlje i protiv svog naroda, da malo tužakate svoju zemlju za različite gluposti, a pritom to uradite u danu kad vam se vakciniše i premijer i predstavnici kriznog štaba i onda ispadnete smešni da se ovi u Evropskoj uniji vjerojatno gledaju kao čudno, kao ovaj čovjek. Ali oni su verovatno smatrali i mislili su da Srbija neće dobiti među prvima te vakcine, jer stvarno je veliki uspeh to što smo mi dobili vakcinu pre mnogih drugih zemalja, čak Evropske unije. Ne da su smatrali, neki od njih, ovo što kažem je teška optužba, ali neki od njih su se radovali tome. Jasno. Oni se raduju tome da onaj sistem što gore za zemlju, to bolje za mene. Znači, oni prosto ne mogu na političkom terenu da pobede Aleksandra Vučića ni na jednoj temi. Ne mogu da ga pobede u investicijama, ne mogu da ga pobede u izgradnji mostova, puteva. Imate danas u Srbiji, da pazite, danas u Srbiji se grade putevi čija je vrednost oko 3,5 milijarde evra. U ovom trenutku se grade samo putevi u Srbiji. I oni ne mogu da pobede to. I onda kad ne mogu da pobede, ostavim to tako tužakanje, odnosno to, kako bi deca rekla, brukanje svoje zemlje, da što više brukate svoju zemlju, ne bi li tamo stvorili nekakve preduslove da sutra da neko iz Evropske unije vama pomogne, što isto potpuno zamena teze, što nije realno, neće vam niko pomoći ako vas narod neće, može da vas dovede i predsjednik bilo koje organizacije dođe, ne znam, da dođe bilo ko da kaže hoćemo da ovog čovjeka stavimo, ne možete ako vas narod neće, prosto nemate šanse. To u nedostatku onoga što ste baš rekli, u nedostatku politike ljudi posežu za tako nekim udarcima ispod pojasa u momentu kada treba da podrže ne Aleksandra Vučića i vladu, nego jednostavno dobre stvari koje se događaju u zemlji, u ovom slučaju u igri je narod. Ja, evo, s tim završim, ja sam duboko uveren da kada bi recimo Dragan Đilas ili Vuk Jeremić kada bi izašli i rekli Vučić uradio dobro ovo, kada bi nabrojali 10 stvari koje Vučić uradio, ima ih mnogo više, mislim da bi stekli veće simpatije kod onih ljudi koji nisu... To sam ja u skupštini. Da bi dobili više glasova na izborima. Više bi dobili glasova nego ovo što radio. Zato što ljudi vole kada vide čoveka u čoveku. Jer vi kad kažete, evo, Beograd na vodi ne valja. Ja stojim iza toga. Vi kažete Beograd na vodi ne valja, to su neke zgradurine, to ništa ne valja. I onda vi prođete kroz Beograd na vodi, odete u galeriju, vidite shopping mall koji, ja sam imao prilike da vidim pre ove pandemije različite shopping mall i vidim koliko je dobar, koliko je lep. Ja radi samo 20%, zbog pandemije korone, radi samo 20% tih objekata. Pa mogu da zamislim kako će to lepo da izgleda kad bude radilo Zdravlje Bože u full kapacitetu sa svim onim restoranima okrenuti prema reci. Bukvalno će ličiti na Dubai Mall u Emiratima koji je okrenut ka Burdž Kalifi i ka onim vodoskocima i fontani i svem ostalom. Tako da, kad vidite tu da je nekad bilo, ono, bukvalno su bili vozovi rashodovani, narkomani koji su se vukli po tim vozovima i dešavali su se različita krivična dela, a danas imate moderne građevine koje su, pazite, o čemu možda gledajući, koje su pored autoputa. Sad zamislite kad krene sezona, kad sve počne da radi, koliko će gastarbajtera, ne naših, nego iz Turske, Bugarske, koji prolaze autoputem da svrate u taj shopping mall,
koliko će to da doprinese razvoju Beograda i razvoju Srbije. Samo jedan detalj, a ima ih mnogo više. Tako da očigledno da nisu dorasli toj politici, očigledno da nemaju nikakvu svoju politiku, osim da govore da ništa ne valja i da mrze. I to je u stvari zamka u koju su upali i koju nastavljaju, a u stvari ne razumeju da bi, kao što rekao, da bi ljudi više cenili, da priznaju i da kažu ovo je urađeno dobro, a ovo nije. Onda bi ta njihova kritika imala nekog smisla. A ako sve kritikujete u zemlji u kojoj je rast BDP-a najveći u Europi, u zemlji koja uspe u pandemiji da dobije vakcine, u zemlji gde se gradi u vreme pandemije, u zemlji koja ne otpušta ljude, u zemlji koja isplaćuje pomoć svim ugroženim kategorijama. Kad tu u tom trenutku kažete da ništa ne valja, onda je jasno da ste vi jedan politički diletant i da ne zaslužujete bilo čiji glas. Jasno. Hajde da nastavimo dalje. Naslova strana Kurira, šut karta. Zorana izbacuje Draškovićevu iz NIS-a. Dana ostaje bez 771.000 dinara mesečno. Kada pročitamo ovakvu naslovnu stranu, šta prvo pomislimo? Pomislim da je stvarno velika suma. Da je Zorana ušla u rat sa mnogima. Velika suma u pitanju. Da Zorana ratuje. Između ostalih, ali da Zorana gleda da neki red uvede u to preduzeće koji očigledno nije jednostavno uraditi. Ja gledam koliko to traje, ta borba. Prvo, ona je po drugi put ministarka u tom resoru i prošli put je neslavno to sve prošlo, u smislu vrlo brzo je promenila resor i tako da treba imati u vidu, to je očigledno jedno klupko koje je teško razmrsivo, ali se nadam da ćemo ga razmrsiti kao država, jer tu se radi, ja kad i pričam o vakcini, radi se o Srbiji, ljudi moji, na kraju krajeva. Ja uvijek razmišljam ne političke stranke ili političari, mene interesuje kako moja država, kako naša otadžbina napreduje. Pa pogledajte, mi se borimo u prvim redovima u svakom međunarodnom takmičenju, u ekonomiji, u vakcinama, u odbrani zdravlja svog naroda, u infrastrukturi i tako dalje. To je ona Srbija koju ja volim i koju želim i o kojoj razmišljam. To je Srbija za koju vredi se boriti. Srbija okrenuta ka prosperitetu. I sva ta preduzeća, sve to što ne funkcioniše, sve to mora ili funkcioniše na način od pre 30 godina, od onih kriznih vremena, od vremena korupcije, nepotizma. Znači, mi moramo jedno po jednu tu rupu zapušavamo. Za jednu platu. I odmah to vraćamo. Znate, kad neko... Moram da se preračunam. Ako je plata više od pola miliona dinara, samo malo, ako je plata, kaži 800, 771.000, za koliko brzo može se kupi stan u Beogradu? Pa, zavisi. Mislim, to je zavisi koliki stan i gde je. Pa lijep, neki od 45 kvadrata, neće, budemo bahati, fin, jedno i posobno. Gradska je Beograd. Ne, ne, u centru, negde tu, lokacija. Tu je plata između 6,5 i malo više 6.700 evra je plata. Mesečno. Ma neka bude i 10.000, ali to preduzeće treba da je profitabilno i da radi u interesu Srbije, da zarađuje stotine miliona. Onda meni ne smeta da budu dobro ljudi plaćeni. Ali kada to preduzeće radi ispod nule, odnosno na nuli ispod nule, a tolike plate se, šta je ostalo državi Srbiji? Šta je ostalo građanima na kraju krajeva od tako jednog vitalnog preduzeća? To je ono što ja brinem. A da dobre plate budu, da će Bog svi da imamo te plate. Ja uopšte se ne opterećujem platama. Opterećujem se koliko je šta profitabilno. To samo ako postanemo sudije u nekom stranom sudu, mogu uvoliko plaću da imam. Mene presvi ga interesuje koje su obaveze tih članova upravnog odbora. Kako je obaveze odbora? Mislim, koji je kriterijum za njihovo postavljanje u te upravne odbore? Da li stručnost, da li neka partijska pripadnost, da li izlaženje u susret nekih partijskih trgovina i tako. Ali ovo su nesvatljive plate, mislim, sve tu u redu da su to neki stručnjaci svetskog glasa koji doprinose i prosperitetu i tehnološkim procesima, unapređenju tehnološkog procesa. Šta je Danica Drašković toliko zaslužila da prima platu 770.000? Ali to je pitanje, u stvari, šta rade ljudi u odborima? Da li oni treba da aminuju određene odluke koje možda nisu u interesu Srbije? Ne znam, pitam se. Ja nemam, ali vidim stanje u preduzeću, vidim koji je saldo. Kad ja vidim da je to na nuli ili minus, ali definitivno nije to jedino preduzeće koje ima takav upravni odbor. Verovatno nisu tako visoko plaćeni, ali kriterijumi po kojima se postavljaju ljudi u te upravne odbore, to je neka posebna priča. To je mnogo interesantno, ti upravni odbori, tačno. Ja ću vrlo kratko, šta je tu? To je stvar jedna kampanja ministarke Mihajlović
koja se setila, u stvari kampanju je krenula prema Dušanu Bajatoviću, koja se setila za sad kao tu nešto ne valja, a bila je, što reče gospodin Milić, bila je tu pa ništa nije uradila. I onda ste bili tu, ništa niste uradili, pa ste bili nekom drugom ministarstvu, pa ste se vratili, pa ste se setili da ništa niste uradili, ali za to je sad recimo kriv Bajatović ili neko drugi, vi niste krivi. Vi kao ministar resor nemate pojma o tome, a bili ste tu. Znači jedna ovako vrlo površna kampanja koja neće doneti ništa drugo osim nekakvog eventualnog poena za ministarku koja je krenula u tu kampanju. I to je suština priča. Misliš da neće biti rezultat? Apsolutno. Ne sad da branim Bajatovića. Ne, pa pričamo da razumijem. Taj Bajatović, recimo, uz tu platu koju ima, taj Bajatović, kad pogledate, sad uzmete na internetu i pogledate, je učestvovao u svim humanitarnim poduhvatima u Srbiji. Dobro, imaju odakle da učestvuju. Ok, ali učestvovao. On je baš učestvovao. Recimo, ne znam, nisam vidio ministarku da učestvovao. Ministarka je učestvovala u dočekivanju onog optuženog državnog sekretara svog kad je izlazio iz zatvora, radila selfie s njim. Znači, dok još nije završen proces. Ali da li ti misliš da to preduzeće dobro postoje? Ali da se razumemo, ali Bajatović je direktor preduzeća. Mene interesuje, da li ti vidiš da to je to što... Ne, apsolutno se slažem s tobom da preduzeće, očigledno, ako takvo preduzeće bude oko nule, onda nešto tu nije u redu. I kad pričamo o upravnim odborima, ovo što je Guta rekao, koje su kvalifikacije nekog da bude u upravnom odboru i šta on tamo radi, s obzirom da dobija dodatak na platu? To je vrlo interesantno pitanje kojom ćemo se baviti u Vikindu. To su u stvari priče, konkretno oko nje, to je stara priča, vrlo poznata, odavno, godinama unazad. Sad se najviše isplati biti član upravnog odbora, nekog uživaš. Gde je ona tu ušla u neku raspodeli karata pre ne znam koliko godina i evo dan danas je prima tu apanažu, odnosno ne apanažu, prima ogromnu platu koja je neshvatljiva bilo kome u Srbiji. Znači ima platu koju, ili sa svim tim dodacima već, ali o čemu se radi? Velika je plata Bajatovića, pa onda ni predsjednik upravnog odbora ne može da ima malu. Pa verovatno i drugi upravni odbor. On je direktor preduzeća, nemojte brkati, on odgovara za sve. Mislim da nisu isto, ne pričamo o istom preduzeću. Ne pričamo o istoj funkciji, znači neko ko je direktor i ko se toliko odgovornosti, ko se stresira, ne vidim u čemu je problem da ima visoku platu. Ja smatram da i narodni poslanici treba da imaju veću platu nego što imaju sada. Jer odgovaraju i mnogo rade i to ljudima kada gledaju izgleda kao da oni žive, ali nije tako. Zbog igrom slučaja poznajem mnogo ljudi. Ne da nemaju visoku platu, nego nemaju zapravo uopšte dobru platu. Smatram da ljudi koji rade odgovorne poslove treba da imaju, i koji su najbolji u svom poslu treba da imaju visoke plate, jer su jedinstveni. Mnogo je više opravdanja da jedan narodni poslanik ima približnu platu. Upravo to. Nekoga iz upravnog odbora. Mislim, mnogo mu je veća odgovornost. Mnogo je logičnije. Mnogo je logičnije. Ali je problem što kod nas u glavama... Sad pričam iz ugla nekog koji je godinama u medijima i ko se bavi oprotim temama, sad je po prvi put ušao u to grotlo da vidi kako se zaista tamo i šta se dešava. Sad mogu iz ličnog iskustva da kažem jednu stvar, da sam u mnogome bio u krivu i nemam problem da to priznam. U smislu toga da i mene medijski odvek zanimalo zašto je cena kafe, ne znam koliko dinara. To je demagogija čista i dao su restoranu, ne znam kakve cene. Evo, ja sam pre nekoliko dana prvi put išao do tog restorana i video pljeskavica košta 280 dinara, a u Kosovskoj iza košta 200 dinara, na primjer. Ajde da ne poredim sad cene, da ja ne budem demagog, ali... To je Dačić podigao cene, ja. Ali ta priča oko... Ne, tolike su cene stvarno restorana. Ali ta priča oko plate i oko svega, evo, ja pričam iz ugla čoveka koga... je pre nekoliko dana zajedno sa svim ostalim poslanicima, znači, Angro, neću da imenujem, neko prozvao kao vi svi ne radite svoj posao, vi ste svi ovakvi. I to je generalizacija svih poslanika i uopšte skupštine ljudi koji tu rade je takva da uvek su svi za sve krivi. Ja pričam iz ugla neko ko ne prima platu u skupštini, ko nema apsolutno ni službeni auto, nemam ni vozača, nemam ni putne troškove, nemam ni naknade za odvojen život. Dakle, ja nemam, meni ne može neko da dobije zašto te plaćam ja, da bi sad mogao da mi odgovoriš na neka pitanja. Ja ću da odgovoram na svako pitanje i trudit ću se da učinim nešto korisno, zato što ja smatram da to tako treba da bude i zato sam i ušao tamo da bi probao da se bavim životom, a ne politikom. E sada... Ali apsolutno nezavisno mogu da kažem da su plate i generalno sve te stvari presmešne s obzirom da tu postoji jako puno stvari koje se ne vide. Vidite na drugom programu prenosu neku skupštinu gde neko kaže i koristite često neke njegove reči kako biste napravili dobar naslov ili dobar head u emisiji, ali ne znate šta se dešava iza se dešava mnogo toga i nadam se da će jednog dana biti u prilici da napišem možda neku knjigu kako zaista funkcioniše život u Skupštini Srbije, ono što se ne vidi iz ugla nekog ko je sa obe strane. Postoji mnogo odbora. Ja sam recimo član odbora, a to nisu upravni odbori, to je odbor za kulturu i informisanje, naravno gde sam
po defaultu, po svojoj struci želeo da budem i odbor za ljudska i manjinska prava gde sam takođe želeo da budem i u odboru za Srbe iz dijaspore sam zamenik. Tu ima jako puno sastanaka, čitanja, mnogo materijala. Recimo, i sad neko kaže, pa dobro, to fino, ti si u odborima imaš. Ne, nemam ništa, ni od jednog od tih odbora ne dobijam nikakvu naknadu. Dakle, sve što se tam mnogi ljudi koji tamo rade ne dobijaju, a oni koji dobijaju platu, evo reći ću vam prosto, ljudi koji rade u našoj poslaničkoj grupi PUPS, 3PE, koji rade u sekretarijatu, znači administrativne poslove, imaju plate, ja mislim, 40-ak i nešto hiljada dinara. Mene je sramota da slušam i da gledam naslovne strane kada neko ko nema nikakvih, apsolutno nikakvih obaveza, nikakve odgovornosti, čitam o platama od 500, 600, 700, 800 hiljada dinara, za razliku od ovih ljudi koji imaju i tekako veliku odgovornost. I mislim da svako ko prvo zameri poslanicima na ne znam kakvim privilegijama, a njih apsolutno nema, trebalo bi da sad malo stane, da razmisli i da kaže, hajde ljudi da vidim zaista kome oko sebe mogu prethodno da zamerim i da nađem, pa tek onda na kraju te ljude da stavim u neki koš, jer njihova odgovornost je ogromna, njihova primanja su smešno mala. Ja mislim, sad ispravim ako grešim, no, uglavnom se mediji bave tim statistikama, da je plata poslanika u Srpskoj skupštini najniža u čitavom regionu, čak je niža i od plata ljudi koji žive u zemljama sa daleko manjim standardom. Jer kad neko obavlja tako važnu funkciju, a ako ima malu platu, onda dolazimo do mita i korupcije. I zato plata mora da bude srazmerna funkciji koju čovek vrši u životu. I odgovornosti. Plata, recimo, ministra, jer videli smo sad ovih nekih sekretara da imaju platu veću od predsednika i premijera i tako da, to su plate preko 100.000 dinara. U zemlji gde ljudi ceo mesec rade za 30-40 hiljada dinara, znači treba prvo iz njihovih cipela se postaviti pa razmišljati o svemu ostalom. A ovo što smo krenuli temu sa Danicom Drašković, to je nešto, to je jedna osoba, to je nešto van sveta, van mozga i to prosto ne može da bude reper ni za šta. A s druge strane, ovo što reče Sale, ministri i poslanici jesu manje plaćeni u Srbiji, to može da bude dugoročan problem. U zapadnim zemljama imate ministre koji imaju platu 7-8 hiljada evra. Jasno. A onda taj ministar, ako bude uhvaćen, ili recimo ako bude uhvaćen taj neki sekretar ministarke Mihajlović u nekoj krađi, nekoj proneveri, onda on ide na dugu robiju za primer. Jer ima toliku platu da ako bilo šta proba da radi tako, ide dugo u zatvor. A ovde kod nas takav proces se vratno razvuče, pa nikad i ne ode u zatvor. A druga stvar, sve se slažem s ovim što je rekao Sale, osim jedne stvari koja opet nema veze s njima, veze sa tim poslanicima, ne mogu poslanici da odu da razmatruju, da prave odbor u hotelu sa 5 zvezdica. Znate, to se ne radi. Vi odete, kogod je platio to, da li je to njima neko platio, prvo pitanje ko je to platio. Ali ako je neko platio ko je želeo da pomogne, i to nije normalno, znači ne možete vi kao poslanici da odete u hotel sa 5 zvezdica u Vrniku, gde ne znam koliko je noćenje, 50-100 evra po osobi. Tri dana je 30.000 dinara. Pazite, tri dana. To je kao kad poslanik, to je kao kada bi uhvatili poslanika da zlostavlja dete, pa onda možemo kažemo ne mogu poslanici da zlostavljaju. To je uradio neko i taj neko nije to uradio kao poslanik, nego neko pod imenom i prezimenom i apsolutno se slažem da taj neko treba da podnese račune kako. To meni kao građanu šalje sliku. Šta će oni tamo u nekom luksuznom hotelu da pričaju? Mislim, imaju skupštinu, imaju toliko mesta gde mogu da pričaju gde im je radno mesto, a ne da idu, mogli su da odu i u Egipat ili ne znam, u Hurgadu ili u Tursku ili bilo gde, pa tamo da raspravljaju u nekom odboru, o nekom zakonu. Znači, prosto to, takve stvari uvek šalju lošu sliku. Ja mislim da ne može eksterno da se koriste bakar, nisam upućen u to da se sednice vrše po kafanama, to koliko znam prvi put, mislim sad čujem da li može ili ne može, ali kažem, pričam o principu. Princip je takav da vi u Srpskoj skupštini zapravo ono što se vidi su vaše priče, vaši govori. Samo da se vratim na ono Saletovo na početku, zato što eto godinama smo radili zajedno, valjda slično razmišljamo za neke stvari, pogotovo kada ljudi iz medija uđu u tu sferu, oni shvataju da politika zapravo ne može da bude život i ne može da bude odlučujuća stvar u životima ljudi, već treba da bude sredstvo za bolji život. Ja kada sam ušao i moj prvi govor se upravo bazirao na tome da sam
da ću pokušati da se bavim životom i problemima kojima sam se bavio i pre nego što sam ušao u Skupštinu u medijima, a ne da se bavim politikom kao što su svi zapravo počeli da radi, kao što su od svega napravili politiku. I rekao sam istu stvar. Ne bih da se, pošto su se svi bavili opozicijom, ja se neću baviti jer njih tamo gotovo i da nema, ali sam rekao istu stvar, kao neko koji godinama bio opozicija svemu što je loše, dakle ne politička, već životna opozicija svemu, korupciji svemu, rekao sam im da moraju da shvate, da u životu moraju da nauče i da će postati deo opozicije, sadašnja opozicija, tek onda kada nauče da za dobru stvar nekome, bez obzira ko je i šta je, kažu bravo, a za lošu stvar da kažu ua, ali ne samo da završe sa ua, već da stave zapetu i da kažu ua, to nije dobro, evo kako treba. Rešenje. Vi imate samo ovo srednje, samo ua, nemate bravo i nikada nećete čuti ponudu za nešto bolje. To je životno pravilo. Kad je neko bolje, pozoveš ga i kažeš ka bravo. Na jednoj drugoj televiziji su zloupotrebili. Bravo, šta ti to imaš, što je to toliko dobro da uradim i ja, da budem tako dobra. A ne da se zavidi, ne da se na takav negativan način, bez davanja rešenja, kritikuje neka situacija. Samo ti filozofi, dosta mi više filozofa. To je stalo, dođi na teren i daj go. A filozofiraš u kuće i ispod telje. Ali da su bar filozofi, nego nisu, to vam je sindrom onog čoveka ispred prodavnice. On sedi ispred prodavnice, pije pivo i pljuje svako ko prođe. Da. I kogod nešto radi, vidi ga ovaj nosi ovo, vidi ga ovaj upalio traktor, vidi ga ovaj ide da radi na njivi, vidi ga ovaj prodaje u prodavnici i samo sedi... To je Twitter sada. Twitter je online prodavnica. Da, Twitter je online prodavnica. Vidi ovaj ludi... Vidi ovaj ludi Vučić pravi puteve, šta će nam putevi. Vidi ovaj ludi Vučić pravi bolnice. Vidi kakav je. To je bukvalno Twitter što reče Sale. Bukvalno tako sede. Nešto pijuckaju i pišu ceo dan tako nekakve nebuloze. Neki koriste i nešto drugo, nije samo da pijuckaju i onda su vrlo pametni. A kad bih ti pitali, ajte vi, dajte jedno rešenje, onda ide mute, što se kaže, nema ih nigde. Da, najgora stvar je u Srbiji je 99% ljudi koji su stručni, veliki stručnjaci u tome da znaju najbolji sastav reprezentacije Srbije, da znaju najbolji sastav svake vakcine koja nam stiže, da znaju najbolji sastav kriznog štaba, da znaju zapravo najbolji sastav svega. 99% ljudi znaju sve i znaju kako ne treba. Ali kada ih pitate sve njih, dajte nam rešenje, možda 5% se oglasi sa nekim predlogom. I najveći problem zapravo svih ljudi, ne samo u Srbiji, nego na čitavoj planeti, je nedostatak kreativnih ljudi koji su spremni da preuzmu odgovornost. To je ono što je nas zapravo, i ostaću na tome, izvelo iz onog polumraka i mraka i dovelo do negde gde se vidi neko svetlo na kraju tunela. To su neki ljudi koji su energični, koji imaju inicijativu i koji nude upravo to rešenje. I mislim da je to jedini razlog zbog čega su ti ljudi sada na vlasti i bit će, i to je jedini razlog zbog kojih oni drugi će teško moći da ih zamene, jer nemaju upravo to, kreativu i ponudu. Imaju za svoje džepove. Ovo što Saša kaže, ima dosta kreativnih ljudi, ali to su ljudi koji ne žele da preuzmu odgovornost. Ili se boje da preuzmu odgovornost. Ili imaju strah od toga ako im neko kaže, evo, ti sad imaš odgovornost za to, odradi to. Oni kažu, joj, ja se bojim, ja ne mogu to. Ne! Ja sam kreativan, vredan, radio sam na sebi i mogu to i uradit ću to. I zato lošiji se nalaze na višim često funkcijama od onih koji su kvalitetni. Zato što se kvalitetni, oni su u grču. Oni se boje da li oni mogu to. Možeš! Možeš! I preuzmi odgovornost. Neka to bude poruka za ulaz u 2022. Pa i neće da ulaze u politiku, pogotovo da preuzme odgovornost. Pa generalno neće da ulaze ni u ministarstvo. Znate kako je, kad imate u ministarstvima situaciju da vi trebate da se ozbiljno bavite operativno ozbiljnim stvarima. Evo, ja sad neću da reklamiram ministra Krkobabića, da ne bi ispalo, čovjek će sebe reklamirati i reklamira sebe mnogo bolje svojim rezultatima već godinama. Ali ministarstvo za brigu o selu je godinama polemika, priče, cvrckanje, nikada niko konkretno nešto nije uzeo i preduzeo, ajde da uradimo. I sada, kada je neko rešio, ok, evo sad ćemo konkretno da se bavimo. Ajde da vidimo kako da izvučemo selo, jer bez sela definitivno nema Srbije. Beograd jeste veliko selo, ali vi imate u Beogradu dva, imate polovinu Beograđana koji su došli sa tog sela i drugu polovinu koji su se rodili u Beogradu i jedva čekaju da pobegnu u to selo. Jasno. Da se skloni iz Beograda. Ja sam htio da pitam gospodina Miletića, vezano za, kad smo se već dotakli poslanika, svedoci smo da vrlo često imamo situaciju da pojedini poslanici svraćaju na svoje radno mesto
mesto u Skupštini onako, kad su usput, kada im je to usput. Da se sakri od kiše. Da se sakri od kiše, kad pada kiša. Tako je. Mislim, ili im je onako zgodno da svrate. Da su svraćali, ja bi te ispravio, pošto nijednom, dok sam bio na sednicama, izvini, ispod 150-180 ljudi, pogotovo sad u vreme korone, kad su mnogi oboleli, nije bilo u skupštinskoj sali. Tako da, ali možda su svraćali sada u ovom sazivu. Ali pojava kao pojava postoji. Pa pojava je od uvek postojala. Vrlo često se to akcentira i u dnevnoj štampi i javnost se obaveštava o tome. Da li postoji uopšte neki način da se to sankcioniše, jel postoje neki instrumenti da ne prime platu, recimo, kad ga nema 2-3 meseca i tako dalje? Meni to paušalno ocenjivanje ne ide. Ja volim konkretno imena. Izlazilo se sa konkretnim imenima. Pa u redu, ali kažem, generalno ne sumnjam da ima takvih ljudi. Nekad je bila praksa u parlamentu, pa ove direktore iz lokalnih sredina, uspešne privrednike, pa onda oni rade, privredom se bave, pa dođe kad mora se glasa nešto. Nije aktivan u parlamentu. Imala raznih situacija i raznih specifičnih slučajeva. Posebno sad, recimo, ova korona i ovo. Otkud ja znam ko je bolestan, kakva je situacija kod koga. To je teško proverljivo. I hoću da kažem, mi imamo jedan veliki maler što je ova korona zaustavila izglasavanje zakona koji je trebao da uskladi u javnim preduzećima plate. Da ne može, znate, i kad pričamo o tim platama generalno, treba sve da bude logično. Prema odgovornosti, prema složenosti posla, da ja nemam iznenađenja, da ne mogu da se šokiram. Ako je državno preduzeće u pitanju, ne može čistačica negde da ima veću platu nego što ima, ne znam, inženjer ili tako u drugom, a isto državno preduzeće. Hoću da kažem, na tome se radilo i spremanje zakon, bio odloženje za početak iduće godine. To mi je krivo mi je. Volao bih da smo krenuli u uređenje tih, kako da kažem, odnosa u državi. Sve treba da bude logično i da nema, neće me onda šokirati ni Dana Drašković, ni Bajatović, nego prosto kakav je važnost preduzeća, koje generiše kakav novac, kako direktor o kojim novcima odlučuje, šta je njegova obaveza i tako dalje i tako bliže. I na taj način nema onda prosto red uvesti neki. To je zadatak naš važan. Ja moram da promenim sa temu momentalno, pošto nemamo puno vremena, a time ćemo se detaljno baviti tokom jutarnjih programa. Ceo skandal oko slučaja Ikona i Dodika, propratili ste sve, mediji izveštavaju o tome svakodnevno. Ovo je naslovna strana Informera. Banjalučka porodica dala Ikonu Lavrovu. Dodikov savjetnik razjasnio zabunu. Kako vi komentarišete ceo ovaj skandal i ko je ovde zapravo omanuo? Da li neko iz Dodikovog okruženja, iz njegovog kabineta? Čini mi se da nekako olako oni to sve tako dodeljuju te ikone, tu ikonu Lavrovu i mnoge druge stvari. Ovo nije jedan skandal, bilo ih je više u poslednje vreme. Je li to neko smešta Dodiku? Pa može da bude i to, ali mislim da je ovde čisto verovatno nekakva omaška u tom protokolu o dodeli poklona, jer recimo u vreme Tita se o tome vodilo jako računa i nije bilo šanse da se takve stvari desi ili vrlo malo šanse je bilo, a taj ko bi to radio verovatno završio na Golom otoku kada bi pogrešio. Tako da, jer su se tada delili pokloni celoj delegaciji do onih, ne znam, i vozača bukvalno i onih prevodilaca i tako dalje, svi su dobili nekakve poklone, tako da i je to, mislim, i jedan nespretan potez, ali mi je interesantno, posle toga sam video kako su ovi takozvani drugosrbijanci, ja ne volim ta reč da koristim, ali su se nekako oni sami namestili da kažu da su drugosrbijanci, da su oni nekakva elita i onda su već krenuli da pričaju kako je Dodik izmislio priču za koronu da bi sklonio težište sa te priče o ikoni, što je jedno jako užasna i bezobrazna stvar da neko uopšte tako nešto kaže i da tako nešto priča u trenutku kad neki čovek, u ovom slučaju gospodin Dodik, je bolestan. Tako da, kod nas je sve, nažalost, ili mnogo toga je postalo samo marketing, spinovanje, ali to čak nije onaj marketing i spinovanje dugoročan, nego kratko traje. Onaj površni spin koji drži vodu dok traje, recimo, ova emisija, posle toga dolaze drugi, tako i na političkoj sceni, bukvalno samo ide. Kao aflatoksin ide, znači, aflatoksin još i potraje malo duže. Nijedna danas afera ne traje toliko dugo. Instant spin. Tako da to vidim da se svi time bave, bavi se ceo svet. Ceo svet. Dobro, to je veliki diplomatski skandal. Vi kad pogledate Ameriku, evo samo još jedno želite, pogledate Ameriku, vidite, znate, kad vam dođe i kažu, jao, postoje mediji koji podržavaju Vučića i mediji koji kritikuju Vučića. Onda kažete,
Jao, postoje mediji koji otvoreno podržavaju Trumpa i mediji koji otvoreno podržavaju Bajdena. I onda vidite njihovu priču i onda sad zamislite, posle svih skandala u Americi, kad sutradan, to sam već jednom rekao, sutradan dođe predstavnik američke diplomatije u neku zemlju poput Kirgistana ili možda čak i u Srbiju i kaže vama ovi izborni procesi nisu dobri, morali biste to da popravite, a onda recimo taj predstavnik iz Srbije kaže čekajte, treba da bude kao kod vas, jeste vi reper. Jesu vaši izbori reper? Tako treba da radimo. Da, glasamo, da se glasa poštom, da se ne zna ko je kad glasao, da stižu glasovi ono, i tako, tako treba. To je pravilo. Treba nad ikonom. Mi ćemo se već od sutra, tačnije već od 9 sati, ćemo se baviti baš tom temom u kojoj političke afere su obeležile godinu iza nas i bavit ćemo se i ceo ovaj vikend. Evo, htio sam da kažem samo da ta američka uterivanje takozvane američke demokratije u neke male zemlje... Koleke demokratije, da kažemo tako. Je, duboko će biti, oni će silom to vratno raditi i dalje, ali je mnogo poljuljano s ovom pričom njihovih izbora. I oni su faktički pokazali da u jednoj takvoj zemlji koja je super sila, da je možete dovesti na nivo Jugoslavije 90-ih, samo malo treba. I gore, ja bih rekla. Ali Jugoslavije 90-ih imala njih da oni poguraju to. A sad zamislite da postoji neka sila da njih malo pogura. Na što bi to ličilo danas u Americi? Ispade da lakše postave predsjednika u nekoj drugoj državi nego u svojoj. Pa, ironija ali bukvalno da. E sada, da se vratimo na ovaj slučaj ikona Milorada Dodika. Mi ćemo se detaljno baviti tokom današnjeg jutarnjeg programa. Kako vi vidite na celu tu priču? Ajde da se stavimo, ja bih se stavila u ugao gospodina Lavrova. Došao čovek u Bosnu i Hercegovinu da poseti... Da je znao da li bi dolazio. Prvo su mu zatvorili vrata Džaferović i Komšić, a nakon toga dobi poklon. To ga je potreslo jako. A dobro, možda ga nije potreslo, ali dobi ikonu, zabole ga glava posle te ikone. Da li je, nije, šta je. Pa i Lavrova je. Od svih problema samo mu još fali dodatan problem. Nema toga, neko se tu mnogo ne sikira. Jedino što je tu, sikira se srpski narod koji pokušava da se etiketira kroz ovu celu kampanju opet u negativnom svetlu. To ja vidim povezivanje s američke države, ne znam, to nema nikakve veze. To je čisto lokalna spinovanja da se unizi pozicija Dodika i te srpske pozicije. To su proste stvari, znate. To a kako, Dejane, to može da se desi? Kaže Interpol, Interpol desi u kabinetu. Kaže, ko je odgovor? Evo, ja postavljam pitanje. Ko je odgovoran za ovaj skandal? Interpol kaže da se ta ikona ne traži. Niko ne traži tu ikonu kao da je ukradena ili da ne. Znači, ako Interpol to nema, šta ja sad, kakve su to sad... Prva vest je bila da je to na Interpolovoj poternici, a kasnije je... Pa čekajte, pa u muzejima širom sveta imate slike koje su, ne znam, od kog autora završile u Luvru, završile u Puškinovom muzeju u Moskvi i tako dalje. Pa to cirkulišu umetnička dobra. To nije nešto, nije Dodik išao pa krao ikonu. Pa molim vas. Nepobitno utvrđeno, prvo, mislim, mi znamo svi iz medija spekulacije spina. Je li nepobitno utvrđeno da je ta ikona... Nije kradena ikona. Ne da je kradena, nego da pričamo o ikoni koja zaista ima toliku vrednost i koja zaista... Da li je nepobitno utvrđeno i da li je neko to potpisao? Prvo moramo krenemo od toga. Jer mi pričamo o tome zato što je neko negde rekao. Ja jedino što mogu da kažem, jer nisam stručnjak za ikone, mogu da kažem jedina stvar koju sam čekao od svih tih silnih napisa je bilo da neki stručnjak izađe i da kaže koja je vrednost ikone. Izašao je Kusovac, ako se ne varam. Jeste, i rekao 200 evra. I rekao da vredi 150 evra. Ja sam na tu priču stavio tačku. Onda se javila druga žena da košta oko od 20 do 50 evra. I onda sam stavio tačku posle Kusovce. Kusovac je jedan od tih ljudi za koje sam, koliko ja znam, čovjek koji se razume u ne. I dalje me ne zanima. Sve ovo ostalo je priča radi priča. Da se brzo to reši. Ideja je bila da se spinuje ta priča na štetu Srba. I sad pazite, situacija gde su ova dvojica predstavnika u Bosni nisu se sreli sa Lavrovim, što je međunarodni skandal. Ta priča je stavljena ad acta, evo ikona, i sad svi pričaju o ikoni, o tome što su ovi uradili, o tome se još ne priča. Nigde na Balkanu. Znači, svi su se bavili ikona. Znači, lepo je to poturena ta priča sa ikonom od 200 evra. Pa kako mu poturiše tu baš ikonu stvarno? Poture priča, pazite, i postoji... Pa gde su ti ljudi iz njegovog okruženja što treba da provere? Radili svoje posao? Vidjeli da su mu poturili značku. Da su mu poturili značku. Ja to ne mogu da razumem. Kabinet je najvažnija stvar. Što se tiče umetnina u 21. veku, u Interpolu i svetske organizacije postoje, vrlo precizno su radili na tome da se sve umetnine i sve vredne umetnine nalaze nekakvom popisu. I taj popis je dostupan
preko Interpola svim državama. Tako da jako brzo možete da proverite, bukvalno da ne kažem na dva klika, da li je nešto ukradeno, da li nešto vredi ili ne vredi. Znači, to je sve završeno odmah, ali je suština da se ta priča gura dalje, da se udara po Dodiku, da se udara po Srbima i da se skloni priča sa ovoga što su ovi izazvali međunarodan teški skandal i nisu se pojavili na sastanku sa Lavrovim ili odgumili to pod svojim mentorima. I Dodiku je čir proradio od stresa zbog cijele ove priče, jer on je ni kriv ni dužan nagrbusio. A ovdje vi nemate, vraćamo se te spinove, niko pokušavaju i to da politizuju, da kažu on je tu, on je izmislio da je bolest, on je izmislio da mu proradio čir, on je izmislio, znate, imali ste ljude... Ma ovo je greška u njegovom kabinetu, molim vas. Imali ste situaciju kad je ministru Stefanović, nažalost, preminuo otac od korone. Ljudi su govorili, neki iz opozicije, neki mediji su govorili da nije umro, nego da je otišao i pobegao zbog afere Krušik u Južnu Ameriku. Mislim, imate različite ludačke teorije koje se kod nekih ljudi primaju. Ali ovo je za mene ozbiljan signal. Ovdje se ne radi dalje greška. A šta ako je neko namerno to podmeljeno? Ne, namerno je. Ali hoću da kažem... To znači da ima krticu u svom okruženju. Koliko je opasnosti koje vrebaju naš narod. Znači, od sitne stvari napravi se ogroman problem. To je dobra škola za nas. Moramo vrlo promišljeni da budemo s moje tačke gledišta. Moramo da budemo spremni na sve. Ovdje se ne gađa Dodik, ovdje se gađa Republika Srpska. I to je kad mnogi zamenu teza. Kada imate predstavnika državnog, odnosno u ovom slučaju Republike Srpske. Nije bukvalno državni, ali je gotovo entitet koji praktično predstavlja srpski narod tamo. I sada, zašto to ističem? To je ključna stavka. Targetira se, gleda kako da se umanji njegov značaj, da se drugorazredno postavi, da je on šarlatan, da je on lopov. Tako je. Znači, ali to nije Dodik. To je šef Republike Srpske, glavni čovjek srpskog naroda u ovom trenutku. Tako je. Ta politizacija svega je krajnje opasna i to ne sme da se dešava. Kao i kad predsjednika Srbije ili premijera Republike Srpske ili bilo kog funkcionera napadate politikanski, vi unižavate svoju zemlju i svoj narod. Ali moraju da postoji promišljeni politički potezi koji Miloradu Dodiku nedostaju. Mora malo više da se razmišlja pre nego što se izjavljuju stvari u Skupštini o prisluškivanju. Mora malo više da se brine šta se poklavlja šefu diplomatije u Rusiji, svetskom političaru. Molim vas, hajde da budemo malo i realni. Mora malo da se uključi mozak. Samo nešto da dodam. I da se pazi na svoje ponašanje. Pa nije politika prčija. Trebala je Srpska da ide iz... Najveća pometnja izazvala je zadnja strana te ikone. Leđa ikone. I zašto? Leđa ikone. E, tako je. Zbog čega je to slikano? Da je ona slikana samo sa prednje strane. Pa takvih ima na hiljade ikona. Sigurno. To je tako. Zašto je to okrenuto? Eto, i to je, i to treba... To znači da je neko smislio. To je indikativno. Naravno. Tako je. I nečija poruka. Znači da je neko držao u džepu tu aferu. Neko je smislio. I to je ono što je zabrinjavajuće. I kad vi imate takvu spremnu akciju, vi čak i medije koje će a priori podržavati apsolutno srpski narod, srpske medije, vi ćete njih sa takvom pričom da ih uvučete u to. Tako je. Jer će to biti interesantna priča. I oni će reći da li je moguće da su tu ikonu poklonili. Znači, to je priča pažljivo smišljena koja će da se zalepi za svaki medij. Čak i, kažem, bukvalno bi mediji koji, da Dodik ima svoji mediji, oni bi se bavili tom pričom. Je li tako lepo upakovana i smišljena da vi prosto ne možete ignorišiti? Mi ćemo se javiti milion stručnjaka. Onda će se milion stručnjaka javiti, ne mislim u medijima, već generalno, koji će na svoju teoriju dati. I onda će ta priča da dobije jedan takav širok zamah da će zapravo priča o ikoni da bude glavna. Što kažete, priča kojom se ljudi bave, ne gledajući ono sa strane šta je. Pa su se onda javili crni vukovi da objasne da li je kradena ili ne. Mi imamo sve informacije. Mi ćemo tokom jutarnjih programa sve razjasniti. I odakle ikona, i ko je ikona, i da li je ukradena, i da li nije ukradena. Kako ikoni se radi? Što je išlo sve dalje, ne samo oko toga, nego se išlo dalje. Ja sam gledao ove luksemburške medije u Srbiji koji su se bavili dalje pričom tipa nije sad poenta ni što je ukrajinska ikona, nego kao eto, bili su dobrovoljci iz Republike Srpske koji su ratovali tamo u Ukrajini, pa su oni doneli
doneli ikonu. To je drugi nivo i išli se dalje. Znate, oni su išli dalje od toga, ne samo ikona. Hvala vam puno. Nastavljamo ovo prelistavanje već u narednom nekom vikend jutru. A mi se, poštovani gledalci, do kraja jutarnjeg bavimo opet još detaljnije ovom temom slučaja ikona Milorada Dodika, koji treba da se razjasni, da ljudi znaju o čemu je reč. A evo čime se bavimo detaljno do podneva. Sljedeća tema jeste kakav haos se desi u migrantskom centru u Lajkovcu. Šta su migranti terali devojku da ljubi? Zbog čega je završila u bolnici? Od 8 sati u jednoj od centralnih tema današnjeg jutarnjeg programa Milica Đurđević, Miša Vacić, Stevan Đokić, Dževad Galijašević. Od 9 centralna tema jutarnjeg programa u kojoj učestvuju Dragan Vučićević, Gradiša Katić i Duško Vukajlović kao glavni odgovorni urednici medija u Srbiji, govore o političkim aferama koji su uzdrmale 2020. godinu. Od napada ministarke zbog lepog oblačenja i prijatnog izgleda, preko skandaloznog napada i cepanja sakoa Marijana Rističevića od strane Boška Obradovića, prepucavanja Zorane i Dušana Bajatovića, skandala s ministarkom Obradović, proterivanja srpskog diplomate kao non grate iz Crne Gore, do afere Veka Mosta na Adi i napada na porodicu, tačnije decu, brata, majku, Aleksandra Vučića, koje političke afere su obeležile godinu iza nas. Nakon odluke Ustavnog suda takozvane države Kosovo da vladu Hotija proglasi neustavnom, postavlja se pitanje ko je budući premijer. Da li je ovo pobjeda otpisanog Kurtija? Da li je pad vlade na Kosovu odlazak Hašima Tačija u Hag poruka Nemačke da je njihova ipak poslednja? Ili je ipak sve deo osvete i strasti Madeleine Albright u ime starih dana miljeniku Hašimu Tačiju? Da li Tači odlazi nepovratno na klupu političke utakmice? Pitamo advokata Svetozara Vujačića i Zorana Anđelkovića. Nakon ubistva braće u šumi zbog nalazišta tartufa desio se još jedan incident kod Kupinova. Zašto je odjeknuo prasak? Ima li povređenik? Samo u vikend jutru na Happy-u upoznaćete čoveka koji je profesionalni trener pasa koji pronalazi crne tartufe, podzemno blago, čiji je 1 kg vredan, verovali ili ne, 500 evra. On će biti naš gost zajedno sa psom koji je vredniji od cene mnogih stanova, objekata i firmi. Jer pronalazi ono što drugi psi ne mogu. Već danima se ne smiruju kontraverze oko ikone Svetog Nikole, koji je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poklonio ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu tokom posete Sarajevu. Čije je to ikona? Kako je? Kad i gde je nabavljena? Da li ikona stvarno potiče iz Luganska? Da li je ukradena ili je posredina meštaljka radi političke diskreditacije Milorada Dodika? Da li slučaj ikona spada u red još jedne špijunsko-obaveštajne afere s ciljem političkog pucnja u glavu? U centralnoj temi vikend jutra govore Dragoslav Bokan, Darko Obradović, Milica Đurđević i Milan Petković, potpredsjednik Narodne skupštine iz Republike Srpske. A za koji minut? Migrantski haos u Lajkovcu, šta su terali devojku da ljubi, pa je od šoka palo nesvesti i završilo u bolnici. To je inače i tema sa centralne naslovne strane Srpskog telegrafa. Čekamo vas.